Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Čovek koji može pobediti druge, jak je čovek. Čovek koji pobedi sebe, svemoćan je. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje u emisiji o kulti kulturi, vinima, pozorištu, književnosti, a uživat ćemo i u dobroj muzici. Čovek je sretan onoliko koliko je sposoban usrećiti druge. Ovo su naše i vaše večerašnje priče. Muzički tandem. Religija i socijalna pitanja inspiracija. Pozorište za decu i odrasle. Male zanatske tajne. Vinar, ribolovac. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote, Mimi, svečane i modne frizure, nega kose keratinom, Bibabulous, Steam Pot, brazilsko ispravljanje kose, zaštita kose Olaplexom, novo, hit u svetu, Split Ender, uklanjanje ispucalih krajeva kose, profesionalna šminka, nadogradnja noktiju, potamnjivanje tela, airbrushom, nadogradnja svilenih trepavica, japansko isrtavanje obrva, trajna šminka, usana i kapaka. Salon lepote, Mimi. Ja sam Bisenija Terečenko, diplomirani slikar, magister mozaika. Gledajte emisiju U ritmu pazove. Poštovani gledalci, nadam se da ste lepo proslavili i dočekali novu 2017. godinu. Pa Božić, evo pred nama je i pravoslavna nova godina, a mi smo tu da doprinesemo još boljem vašem raspoloženju. I tako da je sa mnom Miloš Stefanović iz Belegiša, muzičar. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Srećna ti nova godina. Hvala. Sve najbolje. Da bude bolja nego ona prošla. Dakle. Kakva je po tebi bila ta? Bila je odlična. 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 Poslovno, privatno. I poslovno i privatno u svakom pogledu. I da ti se još jedna želja ostvari, onu koju ja želim, a ti znaš šta ti ja želim. Da. Moraš da se pomoliš, da zaktiviraš. Moraću. Vreme ti je. Vreme, krajnje. Pozdravljamo i Boška Mrđića i Stari Banovca, harmonikaša i klavijaturistu. Tako je. Je li tako? Tako je. U čemu radu? Ipak predstavlja kao harmonikaš, pošto mu je to najveća ljubav, harmonika. Dobro, ali dobro svira i klavijatura, nešto će se kasnije gledalci u to i uveriti. Miloše, koliko dugo pevaš? Otprilike oko 6-7 godina. Šta voliš? Gledalci će nešto kasnije i čuti. Sjetio si se Olivera Dragojevića i da ne pe njegove pesme. Da. U principu, privatno slušam sve i zabavnu muziku i narodnu, ali ovo što mi radimo uglavnom više je narodno, pošto smo se usredsredili na svadbe i punoletstva, krštenje i tako veselje. Uglavnom privatno. Gledalci mogu da posete tvoju Facebook stranicu, Boškovu, da se informišu o tome gde ste, kako ste. Odmah da najavimo i doček pravoslavne nove godine. Tako, radimo u Belegišu, u jednom lokalu, Jumo Inn se zove, jedan prelep lokal. Tu ćemo proslaviti Srpsku novu godinu. Kako inače, koliko traju kada imate ta slavlja i veselje, jer se dogovorite sa vlasnikom ili to ne može da se dogovara, nego dokle ima gostiju, dokle se radi? Uglavnom se dogovorimo, imamo ograničeno radno vreme, pa sad ako je u interesu i nas i gazda lokala, produži se malo. Dobro, pevačica po potrebi, odnosno svi članovi orkestra. Tako je, za veća slavlja. Po potrebi, tako je. Ali to onda možda i malo i skuplje? Naravno, to je malo skuplja varijanta, ali uglavnom ja i Boško smo stalno zajedno. Dobro, ti kada ne pevaš, igraš fudbal? U slobodno vreme iskoristim, naravno da. Gde, za koga igraš, gde igraš? Pa sad sam u svom selu u Belegišu, po Dunavcu. Inače sam igrao po Sremu u dosta klubova i u par beogradskih klubova, tako da u principu ceo život sam u sportu. I kako ti sa ovim
mladima. Pa još uvijek izdržavam, borim se, ali već sam, čini mi se, pred kraj, tako da bi trebao da... Zovu te Pixi, to je da. Nekada bilo, sada toga više nema, nisi... Pa još uvijek me tako zovu, ali to je stara slava. Brz si bio kao on, pa, ali godine čin svoje. Tako je. Pa dokle ćeš još igrati? Pa još neku godinu mogu to da... To je pretpostavljam rekreativno. Ovo je tako. Sad rekreativno, da. Sa drugarima najviše, inače ništa profesionalno i to. Dobro. Evo u duhu lepog raspoloženja da mi pozovem Boška da nam se pridruži, pa da mi nešto lepo i zapevamo. Može. Reći ću ti, neću kriti, tebe sam zaljubljen, čini mi se život ceo, čekao sam na tebe. Preko moga pustog srca šibani su vetrovi, sve dok tebe sneo nisam, živeo bez ljubavi. Ja mirnu luku nisam imao, pored svake ja bih sidro digao. Ne može vetar jedra da mi pokrene, pored tebe pustio sam korene. Tebe od ljudi skrivenu, daleko od carstvih pogleda, za mene večnog putnika sačuvala je sudbina. Tebe za ljubav rođenu, daleko od strastnih pogleda, za mene večnog putnika sačuvala je sudbina. Donesi divlje mirise u moje puste odaje, od tvoga toplog dodira u meni vatra budi se. Donesi divlje mirise u moje puste odaje, od tvoga toplog dodira u meni vatra budi se. Al ja živim svoju bol, nudiš mi sve što ljubav se zove, a znaš da neću biti tvoj. Šta li si kod mene zavolela, čemu li to nisi odolela? Sudbina je moja, od tvoje sreće daleko. Zlato moje, nađi novu ljubav, novo nebo, i niko neće znati šta je s nama bilo. Zašto mi srce pati, a ja ću da pijem, ja ću da živim ovaj život svoj. Kako moram, nađi novu ljubav, novo nebo, i niko neće znati šta je s nama bilo. Zašto mi srce pati, a ja ću da pijem, ja ću da živim kao pas bez njega.
ne da mi Bog drugačije. Čuli ste, poštovani gledalci, kako to zvuči i uživo. Vi možete angažovati i Miloša i Boška da vam pevaju na bilo kom slavlju. Evo, rekao smo i da podsjetimo gledalce, pravoslavna Nova godina u Belegišu. A gde se inače radi? Se radi van Pazovačke opštine? Ste imali neka prilike da svirate? Pa radili smo, da. Recimo, po Beogradu dosta. Bilo je i Obrenovac, Ub i tako ta mesta, ali uglavnom se držimo našeg terena ovde Srema. Kako to ide dogovor? Mislim, to je nekada bilo da vlasnik lokala dođe da vas čuje ili kako sad to ide? Pa, kad smo počinjali, to jest ja kad sam počinjao, bilo je tako da nas čuju. Sad uglavnom već prepoznaju nas ljudi i već dobro nas znaju i znaju da mogu da nas angažuju, tako da već, tako reći, proveren kvalitet. Dobro, kada ne pevaš, kada nisi, kada ne igraš fudbal, odmaraš, pretpostavljam. Kako se spremate za nastup, recimo? Pa i u slobodno vreme kod kuće, uglavnom u slobodno vreme ja slušam muziku, stalno sam uz muziku i tako uvijek nešto, neka pesma da se skine, da se popuni taj repertoar, da bude dobar. Mora li da se stalno vežba, moraš da si u trendu, naravno. Bez obzira što ti znaš pesme, ali uvijek dolaze nove. Naravno, nove pesme i uvijek treba da se peva, da se to usavrši što bolje. Uvijek. A kada nešto zaboraviš, nekad su bile sveske, sada telefoni? Pa sada uglavnom to telefonski se sve obavlja, da, imam mnogo. Snađaš se? Da, da. A možda pretpostavljam da ti Boško pomogne? Pomogne, naravno. Najbolje je da znamo pesmu, ali ako baš zaškripi, imamo tako telefone. Bitno je da su i gosti zadovoljni? Za sad smo imali samo pohvale. Jel gazda tu kada treba se plati honorar ili ga nema? Tu je, nismo imali problema. Neka tako i bude. Tako. Miloše, hvala lepo što si bio moj gost. Pozdravi Boška. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala lepo. Želim vam sve najbolje. Pa Bože zdravlje, si razmišljao o nekoj svojoj pesmi možda? Eto, pa jesam. Koliko već godina pevaš? Tako je, u nekoj budućnosti. Nadam se da će doći do toga. Dobro. Sve najbolje i dođite mi opet. Hvala, takođe. Dobar sam momak, roge me šele, a ja bi samo tebe kraj sebe. A ja bi samo tebe kraj sebe. Kad me gledaš prelepim očima, i ja bi da ostanem, ja bi da ostanem sa tobom noćima. Kad me gledaš prelepim očima, i ja bi da ostanem, ja bi da ostanem sa tobom noćima. Kao sad i kada ne budem mlad i kada dani ostave na mome licu dragove i kad me svi zaborave nemoj ti ruke ruši mi i kad me svi zaborave nemoj ti, kraj mene ostani. Zašto kriješ crne oči, lepa devojko? Pokaži ih ove noći, moja uteko. Neka ti kosu nose vetrovi, a naša tela vode bogovi. Neka ti kosu nose vetrovi, a naša tela vode bogovi. Vi gledate emisiju U ritmu Pazove. Ljubi vas i voli, vaša Katarina Kovačević. Poštovani gledalci, u najudnijim minutima
o književnosti, moj i vaš gost, Nikola Mišović i jedan Deda Mraz. Dobro mi došao. Hvala na pozivu. Dobro večer vama i svim gledaocima i srećni novogodišnji praznici. Hvala lepo i tebi, sve najbolje. Kako si ti proslavio Novu godinu? Božić, evo pred nama i pravoslavna Nova godina. Jel inače voliš dočeke? Obožavam. Nova godina, doček nikad bolji nisam imao. Lepo. A Božić kod kuće, naravno, sa porodicama. Dobro. Ovo je tvoj drugi roman, jako interesantan, imao si lepu promociju, nešto ćemo i o tome kasnije. Evo da kažemo gledaocima, jedna interesantna, zanimljiva i rekao bih malo tužna priča. Pa poprilično tužna. Roman se zove Ubistvo Deda Mraza i to je zajedno sa pozadinom Deda Mraza razapetog na krstu ono što u prvi mah najviše golica znatiželju ljudi. Da bi se to objasnilo, bitno je reći kako je knjiga nastala, odnosno govoriti o inspiraciji njenom rađanju koja je pokrenula pisanje ovog romana. Naime, pre oko dve godine, bio je kraj novembra, početak decembra, baš taj moment kad počinje novogodišnja euforija u kafiću kod Jesenjina, gde vrlo često sedim, nedaleko inače od zgrade u kojoj živim, upoznao sam jednog muškarca koji je imao bolesno dete. Naime, njegovom sinu, koji je imao samo 7 godina, bilo je potrebno oko 15.000 evra za prvu etapu medicinskih tretmana koji bi mogli da mu pruža mogućnost za neki zdravi, normalan život, odrastanje, rasti, razvoj i tako dalje, da sad ne nabrajam sve. Uglavnom, ono što sam se ja zapitao dok sam slušao ovog nesretnog muškarca kako mi je pričao o nemogućnosti nevladinih organizacija da sakupe sume novca i približne onome što je potrebno, kako mi je pričao o nemogućnosti državnih organa da pruže pomoć, jeste šta je to što roditelje bolesne dece, posebno onaj muški deo, drži sa neke prave strane zakona ili da kažem na nekom društveno očekivanom regularnom putu, jer koliko se može govoriti zapravo o pravoj strani zakona kada pravila dozvoljavaju da dete umire zato što nema novac za lečenje. I ono što mi u nekoj najsirovijoj formi brujalo u glavi jeste pitanje zašto ti čoveče nemaš pištolj u rukama i čarapu na glavi. Naravno da to nisam postavio, da ga to nisam pitao, međutim odgovor je vrlo brzo sam stigao. On je rekao da sve to gleda neko od gore i da Bog neće dozvoliti da dete umre zato što nema novca. Pričao je kako odlazi jednom nedeljno na liturgiju i sveštenicima plaća neke posebne molitve koje bi trebale da ubrzaju ozdravljenje njegovog sina. I tad sam se ja zapitao, slušajući ga šta govori, da li je zapravo Isus Hrist Deda Mraza odrasle i da li religija ima funkciju nekog sedativa koji bi ljude trebao da učini mirnim pred evidentnim nepravdama, nekim nedopustivim koje nijukom slučaju ne bi smele da postoje. I tako je nastao sam roman, naziv romana Ubistvo Deda Mraza i radnja koja se odvija 99. godine na novogodišnje veče, na doček novog milenijuma, kada protagonista romana, Vasilije Perunović, napušta svoj dom, inače pošteni pripadnik interventne jedinice i pravoslavac u pravom smislu te reči, i ostavljajući za sobom ženu Slavicu, sedmogodišnju ćerku Mašu koja živi u svom svetu nesvesna svega što se dešava i teško bolesnog sina Jovana kome treba oko 300.000 maraka za operacije, on odlazi sa svojim kumom i kolegom Dejanom da patrolira oko jedne novobeogradske škole i te večeri nailaze na čoveka koji ima sa sobom kofer pun maraka. I to naravno s obzirom da sam već kazao da je Vasilije pravoslavac u pravom smislu te reči, dolazi jedna strašna moralna dilema, da li uzeti taj novac, otarasiti se čoveka i spasiti sinovljev život ili ipak ostati do kraja dosadan i privržen svojim idealima. Da ne kažem. Šta je sad već bilo. Tako je, gledalci će i pročitati. Mnogo toga je, čini mi se, za tvoje godine, mladci čovek. Koliko ti je godina? 24. 24. U prvom i u drugom romanu nekako je sve to nekako crno i sivo. Pa, mnogi ljudi mi kažu da sam pesimista. Ja uvek na to odgovorim da nije pesimizam konstatovati da je noć crna. Ja se prosto bavim nekim realnim temama i trudim se da kroz svoje književno stvaralaštvo ukažem na neke, pa neću da kažem socijalne nepravde, na neke, pa to manje više jesu sve socijalne nepravde, ali univerzalne iskonske nepravde. Jer ovo je prosto neka stvar kada govorimo o bolesnoj deci, nenormalno je pred tim žmuriti i posmatrati kako recimo neko zato što nema 5.000 evra za lekove živi na ivici smrti, da mu život konstantno visi o koncu. Jako je teško mladom piscu probiti se i naći izdavača, takav slučaj bio i za tobom.
Pa što se tiče... Za većinu mladih pisaca. Za većinu mladih pisaca to je katastrofalno. Pre svega problem je u jako lošem poslovnom mentalitetu koji ovde postoji, rekao bih slobodno, na nacionalnom nivou. Dakle, ljudi se obavežu, sami se ponude da vam nešto učine, kažu da će nešto uraditi i onda jednostavno samo prestanu da vam se javljaju. Meni je, neću sad imenovati koji urednik, ali obećavao jaču jednoj izdavačkoj kući da će krenuti da čita roman punih 6 mjeseci. I posle 6 mjeseci, kako je svake nedelje bilo od utorka do petka, petka do ponedeljka, ja sam od toga digao ruke. Što se tiče ovih slabijih izdavača, pošto imate 5 jakih i ostalo je sve manje više isto, oni nemaju mogućnost da vam pruže financijsku podršku i marketing, ali imaju po neki izdavači mogućnost da vam pruže neku beneficiju u smislu financijskih olakšica, da manje plaćate izdavanje romana, mada i oni imaju jako veliki problem jer usled te svoje neprobijenosti ne mogu da vam obezbede ni mesto u knjižarama, ni neku jaču medijsku promociju i onda to čovjek sve mora sam sebi da radi. Promocija je odlično protekla. Bilo je i dosta ljudi, 50-ak, možda čak i više. Ali bio je pek sa knjigom. Bio je pek sa knjigama dva puta. Da kažemo ko je izdavač, ko ti je, ko je stavio za tebe? Književni klub Sirin. Književni klub Sirin je izdavač. Oni su jedna nova izdavačka kuća, objavili su oko, pa između 20 i 30 izdanja, objavljuju prozu i poeziju. Imaju svoju poziciju, odnosno sarađuju sa knjižarom Delfi. Osim u Delfi knjižarama, konkretno moj roman, za sada se Ubistvo deda Mraza može naći u knjižari Plavi krug. Izdavač se maksimalno trudi da mi pruži sve što je moguće, a taj peh o kojem sam govorio bio je da je dva puta štamparija slala talasastu knjigu. Ne znam koji je bio problem sa papirima, tek to su bili kao čitavi valovi, evo ovako je išlo. Kao violinski ključ je bila uvijena. I onda tek iz treće je došla knjiga kakva treba da bude. Nikola, promocije, da li još negde planiraš? Pa bit će ih u Sremskoj Mitrovici. Vaš savjet ću da poslušam, Kulturni centar Stara Pazova ću da kontaktiram malo posle ove emisije. Ne ovih dana. Samo naš centar, nego sve centre. Sve centre, Kragujevac također zašto će ne, biti. Zašto ne? Ti jesi talentovan, ali mnogi nisu čuli za tebe. Da, naravno. Zašto se ne predstaviti? Nikola, jel si možda kući ostavio nešto, pišeš, jel stalno nešto pišeš? Pa imam sad i u planu roman ljubavni, ali naravno opet je težak krvna osveta. Dobro, nadamo se i tom novom romanu. Treniraš, voliš sport? Pa brazilsku džiu-džicu. 3 puta brazilska džiu-džica, 3 puta teretana i baš sam video kod vas i gostovao Daniel Brajčić. Obukli ste kimone, da. Hvala lepo. Pozdravi majku, pozdravi svoju izdavačku kuću. Nadam se da ćemo se lepo družiti i kada izađe tvoj novi roman. Želim ti sve najbolje i da budeš čitan. Da tiraž bude... Što već. Dakle, sve najbolje. Hvala također. Moje ime je Rada Čanak. Sertifikovani sam voditelj Access Consciousness radionica i stranica koju vodim na Facebooku je Svet neograničenih mogućnosti. Molim vas da se povežete sa svojim svetom neograničenih mogućnosti. Dame i gospodo, dečaci i devojčice, klinci i klinceze, prinčevi i princeze keze, pred vama je čuveni neustrašivi lovac Strahinja. Dobro, dobro, znam da će sad neki od vas reći, pa kakav ste vi to neustrašivi lovac ako se zovete Strahinja? Delimično ste u pravu. Znate, to ime Strahinje dobio sam kad sam bio baš sasvim mali. Tada sam se plašio i mraka i babaroga, a moram priznati i životinja. E, kasnije, kad sam malo porastao, otprilike tako kao vi, počeo sam da volim životinje i shvatio sam da su životinje naši najbolji prijatelji. E, tu sam odlučio da svoj život posvetim brizi o životinjama. Brinuo sam o njima i danju i noću i onda sam odlučio put pod noge, pravac Beograd, na Kalemegdan, u Zološki vrt. Kuc, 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 dobar dan, dobar dan. Ja sam došao da budem direktor Zološkog vrta, kažem ja njima, oni su ljudi zaprepastili, gledaju, ne mogu da veruju. Kaže, pa znate, nije sad trenutak da primamo... Ma, ja ne odustajem. Vide oni da sam ja tvrdoglav, raspišu konkurs, tačnije izbore za direktora. Normalno prijavi se tu, ko će drugi nego prvi, jedan magarac iz Zološkog vrta, poslije neki majmun, ma bilo je svega, prijavi se čak i jedan miš, pa molim vas, kako miš može da bude direktor Zološkog vrta? Pa kako će, na primjer, jedan miš da kaže lavu, pospremi taj tvoj kavez? Nikako, naravno.
prijavile su se i neke kokoške, a i boga mi neki preletači, mislim te ptice selice, jel? Naravno, tamo neki broj 99 bilo je i moje ime, Lovac Strahinja. Ko će zaokružiti broj 99? I lovca koji nije iz te njihove priče, tačnije, ja nisam bio član ni jedne te njihove, da kažem, stranke, jel? Dakle, potpuno nezavisni kandidat, a ipak potencijalni pobednik. Zašto? Odmah su se životinje razjedinile. Jedni su hteli da se glasa za divlje životinje, drugi za pitome, jedni za pernate, drugi za krznene, jedni za biljojede, svašto jede. Ma odmah su se razjedinili i tako na kraju ipak pobedim ja. Postanem direktor zoološkog vrta, uđem, posvetim se životinjama do maksimuma. Čuvam ih, mazim ih, pazim ih, hranim ih i već posle nekoliko dana otkrijem veliku njihovu tajnu. Otkriću ju i vama. Znate, zoološki vrt je u stvari zatvor za životinje i ptice. Jedni su iza rešetaka, drugi iza žica i niko ne zna čemu su te životinje krive. Ljudi dolaze da ih gledaju, da im se dive, smeju im se, mašu, bacu im hranu i kažu ju, blago njima, oni žive na Kalemegdanu. Ali ne znaju da bi one odatle htele da odu. Da se vrate kući u prirodu, gde mogu da trče, skaču i rade šta im je volja, jer svaka livada ili šuma od kaveza je bolja. I zato sam odlučio da im pomognem. Jednoga dana. Rekao sam svim zaposlenima, od sutra imate slobodan dan. Svi su otišli, a ja sam lepo otvorio sve kaveze, pustio životinje da se vrate kući, da ih čekaju mame, tate i ostala mnogobrojna rodbina. Pa zašto bi one jadne patile? I tako su se one razbacale po svim okolnim šumama. Krenem ja kasnije u obilazak, ovdje je jedne džungle u Fruškoj gori, evo, da vidim kako stoje stvari. Odmah na početku vidim da je jedna besna glista pala sa lista. Ja to uzmem, podignem, zavijem je tamo za rukicu, malo se povredila, evo. Idem dalje, imam šta da vidim. Jedna hijena prestala da se smeje. Nije navikla jedna. Ja je normalno stavim na kauč malo onako terapije. Normalno ispričam 2-3 vica, nasmejem hijenu i hijena nastavi da bude sa osmehom na licu. I na kraju, na izlazu iz džungle, ja vidim, imam šta da vidim. Lav. Lav se prostro ispred čuvene plaže ove Panonskog mora, sunča se i uživa. Ja kad sam to video, prosto sam se zapanio. Toliko sam se zapanio da sam se popeo na jedan panj. I tu sam ostao do daljnjeg. Poštovani gledaoci, a od ovog trenutka ja sam šumski vilenjak. Želim vam dobrodošlicu, a dobrodošlicu želim i Darku Joksimoviću. Dobro mi došli. Dobro vas našao. Šta smo ovo čuli? Čuli smo jednu lepu priču, jedan odlomak iz predstave o lovcu lažolovcu. Tačnije o jednom čuvaru životinja, koji je toliko bio dobar prema životinjama da na kraju se srodio sa njima i prešao da živi u šumi gde je upoznao čuvenog šumskog vilenjaka. Vi ste osnivač jednog teatra, davne 88. godine. Jeste, puno je vremena od tada prošlo, teško si osvrnuti na to, ali krenulo se tada u neki, da kažem, privatni biznis pozorišni, odnosno umetnički, i malo po malo, eto, posle toliko, pa ja mislim više od 30 godina, tu smo negde već. To pozorište i dalje postoji. Živimo, radimo i evo, opstajemo i u ovim vremenima koja su, čini mi se, isto toliko teška kao i one 90. surove. Dolazili ste i na ove terene ovde, bilo vas je? Jeste. Ja mislim da je i vaše pozorište ovde ili Dom kulture lepo napravio jednu lepu manifestaciju. Tačnije, imaju i letnji program, imaju i vikend program, subotom ili nedeljom, tokom godine. Ali, nažalost, kad god smo bili poseta, nije bila baš neka, tako da evo, apelujemo na vaše sugrađane da malo više vremena posvete deci, da ih izvedu u pozorište i da pogledaju te predstave koje ovde. Možemo da posetimo vašu Facebook stranicu, ali tako i da se informišemo o svemu. Jeste, imamo malo stranice. Problema sa bradom. Eto, malo mastik se proslušio. Bavi Lenjak više nije kao što je nekad bio. U svakom slučaju, Teatar Talija, mađite nas i na Facebook stranici, što kažete, ili već teatartalija.rs, sajt i tako dalje. Lako nas je naći. Mi sada u januaru krećemo sa jednom našom školom glume. Inače, naša stalna scena je na Novom Beogradu, u bloku 45. Scena koja je po svemu jedinstvena zato što, čini mi se i na ovim našim balkanskim prostorima, što je kompletno na vodi. Znači, jedino pozorište na vodi koje ja znam da postoji. Znači, kompletno i scena i publika koja ima oko 200 mesta, onako amfiteatarskog tipa, tako da vrlo to lepo izgleda. Umeđu vremenu smo to sve lepo i pokrili, zaštitili od vremenskih nepogoda. Znači, ljuškamo se na talasima, gledamo predstave, uživamo. Ta scena radi letnje, znači radi tokom celog leta
i to svakoga dana su predstave, a zimi smo evo ovako kao ovaj, u ovo vreme u Domu kulture u Studentskom gradu gde držimo školu glume i predstave po potrebi i tako dalje. Darko, šta se sve igra, koje sve predstave možemo da gledamo? Pa znate šta, za tih nekih 20 godina, možda i 25, koliko se bavimo baš samo dečjim predstavama, skupilo se dosta toga. Imamo dosta predstava, ali nekih 15 predstava je trenutno ono aktivno na našem repertoaru. Da sad ne zamaramo previše vaše gledalce i da nabravimo sve, ali ono što je, da kažem, naša neka jedinstvena, naša jedinstvenost u tome što su naše predstave originalne, znači rađene su pod tekstovima koje ne možete vidjeti u drugom pozorištu. Dakle, draga publiko, gde god odete, nećete vidjeti našu nijednu predstavu. Znači, naše predstave se mogu vidjeti samo u našem pozorištu. Tekstovi su originalni, junaci su uglavnom isto originalni, mada imamo i neke priče i sa Duškom Duguškom i Tatkom Dačom, imamo Pipi Dugu, Čarapu i Obeliksa i tako, puno poznatih junaka, čak i Mašu i Medveda, ali imamo i dosta, znači, jedno desetak predstava koje su baš i sa originalnim junacima, originalnim tekstovima. I pozivam u tom smislu da eto, tokom leta, kad, ako ne odete na more ili kad se vratite, bude vam malo dosadno, dođite na naš teatar na Savi u bloku 45, malo uživate na vodi, šetate se malo u Savu i na kraju podelite sa nama jednu divnu predstavu. Znate li gde ćete uskoro biti? Postoji li neki raspored? Pa, nažalost, to nije kao kod naših estradnih pevača da ja sam mogu vam da... Ali vidim na vašem Facebooku, na Facebook stranici imaju datumi? Ima dosta toga, ali sad i to je po meni suviše daleko. Ovo januar i februar su, da kažem, neki ti hladniji meseci kada se i manje igra. I znači, posle napore novogodišnjih praznika, Deda Mrazova i svih ostalih uživanja u deci, sad je to mala pauzica i priprema za sezonu. Kako birate šta ćete da igrate, u kom gradu? To se nešto dogovorate sa kulturnim centrima ili vi kažete i da ćemo igrati? U ovom našem slučaju, kada smo baš privatno preduzeće, da tako kažem, mi šaljemo ponude svima, naše nove predstave, stare predstave i tako dalje, naravno u skladu sa onim što ima. Treba imamo predstave koje su iz dečje lektire, tako da to vidimo školama, obdaništim. Tako da puno je tih mogućnosti, često smo gosti po celoj Srbiji, ali u Beogradu ipak po najviše. Darko, hvala lepo što ste bili moj gost, pozdravite vaše kolege. Nadam se da ćete opet biti u Staroj Pazovi, prijatelji naše emisije vas pozdravljaju, da ćete biti u Staroj Pazovi, da ćete obradovati našu decu, a i starije, ovo mogu da gledaju i starije deca, ne samo i odrasli. Jeste, pa mi se trudimo da svaka predstava bude interesantna i za roditelji, da baš ne sede tu i da se dosađuju, ne bude malo i oni uživaju i da se nasmeju. I šta ćemo sad čuti za kraj? Pa evo, ja mislim da bi mogli čak i da nastavimo, da završimo našu priču o šumskim životinjama. Izvolite. Izađem ja tako iz džungle Fruške gore i pravo na Panonsko more. Na tom Panonskom moru taj jedan lav, vidim, uživa. Zaspao na ležaljci, sunča se i ne miče se. Znam da su mi rekli ne diraj lava dok spava, ali nešto me tu popalo, nešto mi je bilo sumnjivo. Jedan jež, taman, čiča, matar jež, ulazi u more, kad čujem buć, moje oštro lovačko uvo. Prepoznalo je taj zvuk. Još jedno, buć, pogledam. Zamislite, molim vas, taj lav kamenčićima prska jadno ježo. Sam se naježio, jadan ježić, od hladnoće. Ja onda shvatim koliko je sati. Priđem tom lavu, ščepam ga za rogove i provučem ga kroz onu ledenu vodu, kao što biljena platno beleše, pa ga na kraju iscedim. I tup za rogove, okačim ga da se suši. Kako, lav nema rogove? Ko to kaže? Ovo je imao, dragi drugari, ma kad vam kaže, pa pitajte lavicu ako meni ne verujete. Imao, kasnije su ti rogovi izašli iz mode, pa su se lavovi kitili tim grivama, a rogove su prepustili volovima. Ali nije ni to ništa. Odmah tri ležaljke dalje, vidim ja jednu ogromnu zmiju anakondu, 15 metara, ispružila nogicu, brčka se u plićaku. Ne mogu da verujem da je zauzela pet ležaljki, ja nju ščepam za nogu, ovako vrtim je i bacim je u džunglu nazad. Ko kaže da zmije nemaju noge? Pa otkud onda ona poslovica, krije platu ko zmija noge. Ha, znači imaju, samo ih kriju. Ha, ma duga je to priča. Vratim se ja u džunglu i svoj život posvetim druženju sa našim vilenjakom. Hvala vam, drugari, i vidimo se. Ja sam Brankica Kovačević, trener životnih veština. Budite pozitivni, živite u miru i gledajte emisiju U ritmu baze.
Poštovani gledalci, u narednim minutima o zanimljivoj i interesantnoj temi moje vaša gošća Milica Đukić iz Nove Pazove, diplomirani inženjer pejzažne arhitekture i hortikulture. Milice, dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Jesam ja ovo sve dobro pročitao i sve je to tako? Da, jes, sve je to tako. Ovdje vidimo nešto interesantno, ovo je samo deo onoga što ti znaš da radiš, a nekako je tvoj fah svadbe. Da. Pa ovo je deo mog stvaralaštva, deo onoga što i bude na venčanjima. Međutim, danas je bila inspiracija čajanka, zima je, pa malo da se ugrejemo uz čaj, a uz put da predstavimo aranžmane. Nekako sada i mladenci razmišljaju o svojim venčanjima, oni koji žele ove godine da naprave svoje venčanje. Tako da već stižu i pozivi za ovogodišnje venčanja i evo jedne ideje o ovogodišnjoj dekoraciji na venčanju. Nedavno, dok smo bili na kafi, bio je i poziv iz inostranstva. Da, jeste. Bio je poziv iz inostranstva. Pa da, ako se ostvari, bit će veoma interesantna priča za neku možda buduću emisiju. Interesantne su svadbe, evo, u Banovcima, ili tako? Da. Možemo u muzeju da pravimo i svadbu? Naravno, može u muzeju da pravimo svadbu, može na privatnom imanju, u šumi ili bilo kom neobičnom mestu. Ono što nije klasika, restorani, već prosto na nekim neobičnim i drugačijim mestima gde se možda ljudi osjećaju opuštenije i negde gde ja zajedno sa njima realizujem neke moje neobične ideje i ispunjavam neke njihove. Kako ide taj tako kod? Prepuštaju tebi da ti uradiš sve kako treba ili kako? Uglavnom prepuštaju meni. Uglavnom je to posao koji ide preko preporuke. Oni su već ili videli nešto što ja radim, ili prate rad, ili dosta njih bude i na nekom venčanju koje sam već radila, pa me zato pozovu i kada je preporuka, onda je to ono najsigurnije. Meni je jako bitno da oni u razgovoru sa mnom budu otvoreni, da mi kažu ono što zaista žele, a ja moram jako dobro da slušam sve to, da bi sve to realizovala i da bi to bilo zaista nešto posebno, jer svaki par je priča za sebe, svaki par je neka nova priča, neka nova ideja. Tako da sve je to jedan ozbiljan projekat. Kada krenemo put parka, sa desne strane možemo vidjeti jedno tvoje i Gogino delo. Da, kada u Staroj Pazovi u centru je nastala jedna novogodišnja bajka za jednu noć. Jedan dan sam sređivala prostor ispred, pošto je moj deo posla i uređenje vrtova. Onda su od mene zahtevali i da napravim neku dekoraciju i moralo da bude sve realizovano do sutrašnjeg dana, tako da sam provela bukvalno 24 časa radeći. Bila mi je inspiracija Vunica i zima i nastala je ta neobična bajka u kojoj su bila dva patuljka, jelke i još neki neobični detalji korpa sa plodovima zime i drugo. Odnedavno si glavna i kad jedan sajam u pitanju. I ove će godine biti predstavljen? Da, i ove godine će biti sajam hortikulture u aprilu. Biće novih i drugačijih stvari, uvek neke inovacije, različite od prošle godine, ali neke stalne postavke, tako da pripremamo se i za to. Hoće li biti opet haljina? Pa, bit će najverovatnije haljina. Mada, ne bi da otkrivam šta će još da bude polako. To ćemo pred sajam da ih pripremimo. Zanimljive su jako te haljine od vrbe, pa od jelke, pa si kod koleginice Rade imala isto jednu lepu haljinu. Pa da, haljina prva je nastala još dok sam bila na fakultetu. Tada je bila tema zagrljaj drvetu i ja sam napravila jednu devojku, to jest devojčicu koja je grlila drvo. U tom trenutku materijal s kojim sam raspolagala je bila vrba. Ona je inače laka za rad, tako da sam isplala tu haljinu. Kasnije drugu haljinu sam napravila za jednu
Imam samo venčanicu u Zemunu, izlog, to je bila novogodišnja haljina. Haljina, venčanica u obliku jelke. Nju sam baš dugo radila i bila je zahtevna i ta haljina me dovela do sajma hortikulture i do saradnje sa sajmom. Tako da sam za sajam prošlogodišnji pravila isto jednu interesantnu haljinu koju sam vezala za samu temu sajma, baš tu u srcu grada. I pa eto, možda bude sad definitivno i ove godine ta haljina, vidjet ćemo. Mokoša je tvoj? Mokoša je moj brand. Sam naziv Mokoša ljudima je interesantan i neobičan. Vrlo često pitanje je šta je to Mokoša ili ko je to Mokoša. Mokoša je staroslovenska boginja, preteča Svete Petke, zaštitnica žene i ženskih poslova. Šta ovdje vidimo? Jedan lep aranžman? Ovdje vidimo jedan lep aranžman koji ima jednu interesantnu formu. Uvijek vodim računa da aranžman ima interesantnu formu, da ima jednu liniju, da se svaki cvet istakne po svojoj lepoti, a svi zajedno u kompoziciji da budu interesantni i veoma zanimljivi. Volim jako boje što se vidi, volim kombinacije materijala, da ima i cvet, i list, i plod. I uvek se radujem svakom godišnjem dobu, jer svakom godišnjem dobu mi donese nešto novo. Tako da ima jako puno materijala i u izobilju, ima jako puno dobrih proizvođača cveća u Srbiji. Imaš ali isto tako, imam i svoje, da. Ali isto tako ima dosta vrsta koje se uvoze i koje su dostupne u Srbiji. Kako reaguju mladenci i gosti? Oni ne znaju šta ih čeka. Oni ne znaju šta ih čeka. Znaju od prilike. Šta je tema? Šta je tema. Dogovor naravno se ispoštuje, ali te moje ideje i taj moj nestašu što se tiče tog materijala i posla, uvek volim nešto da dodam, uvek volim da napravim nešto zanimljivo. I jedno venčanje kada sam radila u muzeju, bila sam i na tom venčanju i gledala sam, to jest posmatrala sam goste koji su ulazili unutra i samo su govorili wow, ovako vidjelo im se na ustima da su oduševljeni i na lici. Kažemo da je to muzej? To je privatan muzej. Privatan je muzej. U suštini to nije njegova namjena, ali svakako postoji mogućnost i za tako nešto. Dobro, ali ne može svako li tako to ti određuješ? Pa ne, prosto da postoje dogovori kao kada bi iznajmljivali privatan bilo koji prostor, bilo kom. Je se dogovaramo i za cenu ili ne? Za sve se dogovaramo, za sve se dogovaramo. Dogovor kupi grad. Gledalci mogu da posete tvoju stranicu Mokoša? Mogu da tako? Posete stranicu Mokoša, mogu da me prate na Instagramu. Imam i blog, a trenutno izradi sajt. Pišeš za novine? Pišem za večernje novosti. To je kolumna o dekoraciji i uređenju vrtova u posebnom izdanju koje izlazi svakog ponedeljka, Kuća, bašta, dvorište. Tako da i to je vrlo zanimljiv deo posla. Hoćeš da staviš ovaj sam i novinar. Venčić što si da. Donela. Da, ovo je jedan venčić koji često nose mlade na venčanjima i u trenutku kada ih... A mladoženja? Da, i mladoženja. U trenutku krunisanja. Dobro, u crkvi. U trenutku krunisanja u crkvi. Da. Posluži se čajem. Hvala. Hvala lepo što si bila moja gošća. A vi se, Bane, poslužite i kolačima. Hoću. To ide u čaj. Prijetno. Hvala lepo. Hvala vama. Hvala što si bila moja gošća. Hvala vama na pozivu. Želim ti puno uspeha. I sve što gledalce zanima mogu da posete tvoju Facebook stranicu. Mogu da posete jeste Facebook stranicu Mokoša i da prate na Instagramu također Mokoša. Je li vas neka svadba uskoro očekujem? Uskoro da, već u februaru. Hvala lepo. Hvala vama. Thank
Gledajte emisiju U ritmu Pazove, vaša Sandra. Poštovani gledalci, u narednim minutima o vinu, shodno tradiciji i shodno da čekamo i proslavljamo i pravoslavnu novu godinu i da smo sve proslavili što se proslaviti trebalo, a i u narednim danima nas očekuju slave. Prema tome, Lazar Čobanović, moj vaš gost, dobro mi došao. Dobro večer, hvala što te pozvali. Vinarija Petrovčić, ili tako porodična vinarija Čobanović iz Petrovčića. Lazar, ovdje vidimo, koliko ja vidim, dve vrste vina. Dve vrste vina iz sopstvenog zasada, sopstvenog vinograda. Mlad vinograd, 5. godina, jedan od retkih vinograda koji se obnavljaju u donjem delu Srema, gde je nekad bilo više vinograda, sada, nažalost, se to ugasilo. Eto, ja sam rešio da se borim sa vetrenjačama i da eto, krenem u taj biznis sa proizvodnjom vina i grožđa. I eto, za sada uspešno se borim sa tim. Kakva je bila prošla godina? Prošla godina je bila specifična. Bila je, leto je bilo toplo, što je dobro, ali je proleće bilo kišovito, pa je tu bila malo više borba oko borbe sa plamenjačom i tako, ali uspeli smo da se izborimo, da izvučemo solidan rod i evo, mislim da je ovo dokaz da je godina ipak bila uspešna. Kako se boriš sa svim tim nedaćama? Pa znate kako kažu, vinograd traži slugu, a ne gospodara, traži i ljubav, znači moraš kod njega se bude kao kod malog deteta svakog dana da se prati, da se detektuje bolest u ranoj fazi da bi se na vreme intervenisalo sa prskanjem i tako. Mora li vinograda da se edukuje? Saznaješ nešto novo? Gledalci će vidjeti, to je ogroman vinograd, ima tu dosta da se radi prilično, pa ima, a vidim imaš i pomoć prilikom berbe. Pa imam pomoć prilikom berbe, ali u suštini ja i otac radimo najviše. Ja vodim računa o svemu, on samo pomaže. Znači, ja sam relativno mlad ušao u taj svet vinograda, vinarstva. Sa 27 godina sam već prvi put pravio vino od kupovnog grožđa. Već sa 30 sam na svojoj zemlji napravio vinograd. Za vreme od tih 27 do 30 ja sam non-stop učio. I dan danas učim i dan danas stalno moram to znanje o vinogradarstvu i vinarstvu da se nadograđuje, jer jednostavno tako je u poljoprivredi svoj, pogotovo u eto, vinograd je osetljiv jako. Koliko imaš vinograda? To je sve u Petrovčiću? Sve u Petrovčiću, to je 1000 čokota, otprilike 25 ari. Jel treba svake godine? Jel sadiš novi ili ne, to je posađeno, možda po neki put se desi, evo sad je već problematika ova zima, pa može se desiti da nešto izmrzne, pa da se ponovi, ali u suštini tih 1000 loza je osnova neka, toliko mesta ima trenutno tu posađeno. Kada nisi u vinogradu i kada ne bereš ili kada nisi oko vina, ti pecaš? Pa dobro, ribolov mi je od malih nogu hobi. Sad, posljednjih par godina kako sam ušao u vinogradarstvo, nemaš vremena. Nemam vremena toliko za ribolov, opet tu su porodične obaveze, poslovne obaveze, ali ovo je jedan lep hobi koji, znači, ispunjava me. Pronašao sam sebe u tome. Je li ribolovci kada se skupe, ko više istinu priča, ko ne? Pa ne znam. Kažu, ko više laže, ribolovci ili lovci? Ja mislim da lovci, jer oni moraju da lažu i za kjer. Jer se riba ulovi ili se nešto i vraća? Pa ja u suštini idem na to i sad počeo sam i svog sina da vodim na pecanje. Učim ga da ona mala riba treba da se vrati, uvek da poraste i tako, već je on ušao u to da shvatio je taj. Hoće li deca u ribolovce ili u vinogradare? Pa, mislim da će i jedno i drugo. Gledalci mogu da posete i tvoju Facebook stranicu ili tako? Mogu, da. Kako možemo da kupimo vino? Po vino prodajemo kući, što kaže, u podrumu svom. Dobro, ali da. Neko ko je Beograd, Novi Sad, malo dalje, šaljem brzom poštom, šaljem, nosim na kućnu adresu po Beogradu, po Zemunu, jer sam zaposlen u Zemunu. Moramo oba da probamo. Preporučuješ da bismo se uverili u kvalitet? Tako je, kvalitet je siguran, zagarantovan. Hvala lepo što si bio moj gost. Prijatelji emisije te pozdravljaju. Možda očekujemo još koju
sortu, Joškojevi? Ne, mislim da je to je to, jer jednostavno mislim... Kako ide prodaje? Kako si ti zadovoljan? Ja sam zadovoljan ove godine, pogotovo širi se to polako, mreža i kupaca i reklama. Najbolja reklama je od usta do usta. Znači, preporuka i... Preporuku i gledalcima da probaju tvoja vina. Svakako, ima na Svetog Trifuna udruženje vinara i vinogradara iz Surčina organizujem, čiji sam ja ovaj član, organizujemo u kulturno-umetničkom društvu Diogen već tradicionalno manifestaciju malo vina, a puno ljubavi, i pozivamo ovom prilikom gledalce da posete nas Surčince i da se uvere u kvalitet ne samo mog vina, nego vina svih naših članova, kojih trenutno ima oko 40 u Surčinu. Hvala lepo. Hvala vama. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, novo, mezoterapija kose, mezoterapija lica, dijamantska dermoabrazija, holivudski sjaj, mezoterapija tela, redukcija celulita i lokalizovanih masnih naslaga, Ćirila i Metodija 26 i Ćirila i Metodija 15, lokal broj 2, 310 052 063 82 11594. Salon lepote Mimi. Previše ljudi traži pravu osobu umjesto da sami pokušaju biti prava osoba. Hvala što ste bili sa nama. Gledamo se sljedećeg četvrtka u 18 časova na istom mjestu sa novim temama i gostima. Bog nas često posećuje, ali mi većinom nismo kod kuće. Gledamo se za 7 dana. U zdravlje i svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.